Люди мої, мої люди. Добре утро. Мало сам прилегав, радили смо преко ночи, прозор є готов, малте не. Evo vam jedan update. Draga je snimila sve ostalo što smo radili i ona i to ćemo baciti u jedan video da možete gledati, bit će vam zanimljivo, verujte mi. Vidjet ćete svašta nešto i zahvaljujući poslovnom pozivu sam uspeo i da čujem alarm na telefonu jer se zvuk promenio. Ne znam kako, glava, kad je umorna, valjda, hoće da spava i to sve. I sad muzika zvoni. Neko je pozvao na mobilni telefon, vezano za posao takođe i... Ta promjena zvuka me na kraju probudila. Ovde smo sinoć, jutros, jebate, više ne znam, ja se izvinjavam na rečniku, kad je bilo, pre 2 sata. Smo ušli, znači u 5 ujutru smo ušli, evo da, spavali smo od 5 do 8:30 i sad vreme ide nestaje već. A to i krila. Ovaj video sam te onako da snimim ne zbog sad ne znam ja čega, nego da vidite kako se ovi Indijanci poređaju u krevet kad ja ustanem. Dobro jutro. Budili smo se. Ću moja draga da skuvam kafu. Problem je što kuvalo ostalo u aracu tamo gde smo radili. Ovo je stolario neku pa moramo ovako. Old school, brate. Znaš ono. Bam. Idemo. Ovdje ima malo vuče rakije. Ja mislim nema više. Vidimo se, braći, uskoro u jednom podužem videu gde ćete vidjeti sve ono što se dešavalo i vrlo je zanimljivo snimljeno s obzirom da je draga to rešavala. Ja sam glumeo, a ona je snimala. Gledaj, ova sjelica ovde zna da eksplodira ko bomba. Tu je Krila majstor. Krila je radio s nama, je li tako Krila? Pa da. Naš čuvar. Pa da, i on je jutro s nama jeo tu. I čuo nas je i radio je, pa daj, Krile, šmirgla. Aj, ja. Poljubac. Da. Ko je to usto? Mama naš? Pa da. Dobro jutro, mama, čao. Kuvamo ti kafu. Češ i ti, Krile, kafu? Ja. Kaži Krile, čao, fana im. I ti si umoran. Pa i ti si, pa ikio samo 2 sata. O, dušo. I ono spajao, spajkio samo 2 sata. Nemo da radimo, Krile. Da. Da.